Ево едне истините приче, коđu je ispričao veliki duhovnik manastira Sihastridža, arhimandrit Джоани Кидже Балан. Jednoga dana došla je jedna trudna žena kod duhovnika, veoma uznemirena zbog toga što njen muž nije hteo decu, govoreći da su ona đavolja ugrlica, preteći Джой da će, ako ne abortira, ili da je ostavi, ili da je ubiže. Iako mu je žena odgovorila da bi radih je dopustila da je ubije nego da se odrekne deteta, muž je nije ostavljao na miru, insistirajući na svome. Ostavi ženo, reče joj duhovnik. Nemoj da misliš na to što muž govori, pomračio mu je đavo Ti pusti koliko možeš, moli se što više i dolazi u crkvu što češće. Tako će Bog umekšati srce tvoga muža, jer, kako kaže i apostol Pavle, neverni muž se usvećuje ženom vernom i obrnuto. Ispovedila se žena od svojih grehova i dobila kanon da svako jutro čita akatist pre Svetoj Bogorodici, a uveče paraklis. Jer, ako imaš presvetu Bogorodicu kao zaštitnicu u životu, veliku milost imaš pred Svetom Trojicom. Bogorodica je iznad svih svetih i časnija od Herovima i slavnija bez poređenja od Serafima, kako kaže molitva, dostojno jest. A posle molitava da pominje muža, da mu Bog prosvetli После само 2 месеца жена е дошла назад код духовника, veoma потресена, и рекла: Оче, велико съм чудо доживела. Чинила сам све како сте ми рекли и едне вечери. После молитава пред Светой Богородици, заспавши се опаленом кандилам пред светом иконом, ево какво страшно видженje сам имала. Наđoh се у jednoj veoma lepoj dolini, među planinama, a između njih beše put. Dok sam išla tim putem, vidim na ivici šume drveće od ognja, a za svako drvo vezana je po jedna žena, takođe užadima od ognja. Врищале су и превияле се от була опекотина. А от позади, из тих лепих планина, долазили су орлови, takođe od ognja, koji su se spuštali na njihova prsa i kljunom i kanchama kidajući im grudi, dok im se nisu videla rebra, pa ih onda jeli. Zatim su orlovi odlazili na traku planine, a ženama su grudi ponovo rasle i sve se ponavljalo beskrajno. Bila sam sama na putu i uplašena, molila sam Presвету Богородицу и Спасителя да ме избавя одатле, да и я не пострадам исто. Dok sam se molila, malo mi se vratila snaga i videh jednog mladića kako dolazi iza mene. Vidiš, ovde je Bog dopustio da se nađeš, da vidiš kako se muče žene koje su činile abortuse i time sprečile decu da sisaju njihove grudi. One su gore od najdivljijih i najotrovnijih zveri na zemlji, jer čak i najljudša zver brani svoje mladunce po cenu života, a човек, stvoren po liku Božijem, ubija sopstvenu decu s takvom surovošću. Pravedan je Bog u svojim sudovima. Tu bi i ti završila da si poslušala muža, a ne Boga. Da si abortirala, umrla bi odmah na stolu kod lekara. Slava Presvetoj Bogorodici, koja te sprečila da učiniš taj strašni zločin. I onda mi pokaza jedno drvo od ognja, jedino prazno, i reče: Ovde bi ti bila vezana da si ubila svoje dete. После тога сам се пробудила сва uz nožu, plačući, i ispričala mužu sve. Muž se pokažao i obećao da nikada više u životu neće pominjati abortus. I on se posle ispovedio kod duhovnika i dobio kanon za pokažanđe. Takvo viđenje nam pokazuje šta nas čeka u večnosti za strašni greh abortusa. Takođe nam otkriva i uzrok mnogih bolesti kod žena, za to da uzmemo pouku. Još jednu divnu povest ispričala je отцу Клеопи и Лиже sa suzama u očima starica Joana Muska iz sela Piraže, opština Malini, okrug Sučava, Rumunija. Bio je u oči Vaznesenja Gospodnjeg oko 1968. godine. Njen muž nije bio uopšte vernik, u crkvu nije išao, nije se molio, čak ni u svetskenu pašku, do nito u Vaskrsu nije hteo da ukusi. I dok je tako živeo, dopustio je Bog da se teško razboli za vreme prvog svetskog rata. Teško je prihvatio da se ispovedi, ali se na kraju ipak ispovedio, pričestio i ubrzo posle toga umro. Imao je još nekoliko braće, od kojih su dvojica bili takođe bezbožni, kao i njen pokojni muž.
Jedan od njih, Стефан, коджи е целок живота живеел и са другим женама из села поред своя жене, разболеел се, али е ипак успел да се изповеди и причести. Потом е умро и он. А една njena сестра, по имено Елена, живела е читав живот невенчана са едним човеком и умрла е неизповеджена. И ево ще се догодило той жени, Йоани, док се молила за душу свога мужа. Врата собице у којој е била сама отворила су се сама от себе. Помислила е да е то нечакиња, која е желела да преночи код нje, али никога nije било, па е отишла да затвори врата. Проđe неколико минута, врата се опет сама отворише, узела е лампу да провери, али опет никога. Вратила се на молитво на коленима, али после неколк времена врата се поново сама отворише. Чак и превали се дрвена превлака коđo е ставила у алку врата, jer su тако имале куче у оно време. И на прагу се појави еден младич, веома лепог лица. Не бој се, тетка Јоана, ја сам твој анđел чувар. Zar nisi molila za dušu svoga muža? Da, uvek se molim za njega. Hoćeš li da vidiš gde se on sada nalazi? Hajde za mnom. Izađoše oni iza kuće i dođoše na jedno polje. Mladi anđeo iđaše ispred, a žena za njim. Hodali su dugo, dok ne stiguše do jedne veoma duboke reke, koja je bujno tekla i čija je voda bila vrlo mutna. Koja je ovo reka? Upita žena. To je voda Смученџа, тетка Јоана. Moramo preći na onu stranu teško su prešli, jer je postojao samo uzan most između obala, a dole je bila velika provalija. Kad su stigli na drugu stranu, nastaviše dalje i naiđoše na drugu reku, ovoga puta usku i bistru kao kristal. A koja je ovo reka, Anđele? To je voda mira. Prešli su je lako, nije im ni trebala čhuprija, toliko je bila uska. Potom su došli do jedne planine. Na njenom obodu behu mnoga ognjena peći, koje su ulazile pod planinu, sve su imale gvozdene poklopce i čuvali su ih ogromni i strašni ljudi. Ovo su peći sela Dračani i ovde se muče oni koji su umrli neispoveđeni u svojim gresima. Idući dalje pored planine, naiđoše na druge velike peći, a ovo su za grešnike iz susednog sela Malini. Ето, htjela si da znaš gde je tvoj muž, ovde je, kao i tvoj brat Stefan i sestra Jelena, jer su svi živeli u teškim gresima. Potražiše potom peć njenog muža, Dumitru Георгия Муска. Anđeo naredi stražarima da podignu poklopac, iznutra se čulo džaukanđe ljudi koji su goreli u ognjenoj vatri. Bili su obučeni, ali vatra nije sagorevala njihovu odeću, niti njihova tela, ali bol je bila neopisiva. Prepoznala je mnoge od njih, bili su meštani njenog sela. Videla je Механџиџу, neke druge žene iz sela. Изведите Думитруа, мужа Джоаниnog. Нареди Анđeo crnim ljudima sa vilama u rukama, koji su ih prevrtali i pržili u plamenu. I vide sirota Джоана svoga muža kako ga bacaju kao snop slame na usta peći, bio je obučen upravo onako kako ga je sahranila, u kožuhu, čakširama i sa kapom na glavi. Kada vide svoju ženu, Dumitru poče da zapomaže. Ne ostavljaj me, Джоана, izbavi me odavde, strašno me peče. Иди бързо у църкво и плати 7 редова сариндара за мене. Ниđe стигал више да каже, jer ga ponovo uhvatiše vilama i baciše u peć. После тога показаше Јoj и njenog brata Stefana i sestru Jelenu, kako i oni gore u ognju, a Anđeo je посъветовал да и за njih 7 сариндара. На taj način, че muž Dumitru i brat Stefan doći do svetlosti, jer su se ispovedili pre smrti, ali sestra njena Jelena neće moći da izađe odatle, jer se nije ispovedila, ali će joj muke biti mnogo ublažene. Čula je onda lanac koji je zaključavao poklopac peći, a ona se vrati kući u pratnji Anđela. Kada se probudila iz sna, videla je da je na kolenima u svojoj sobici, vrata su bila otvorena, a kroz njih je videla leđa Anđela, koji se udalđavao od njene kuće. Obuzeta velikim strahom, počela je da se krsti s velikom pobožnošću, plačući i moleći Gospoda da oprosti teške grehe njenom mužu i braći. Kada je završila svoju priču, žena dodade: Zato sam i došla kod vas, oče Kleopa,
да dam onih 7 sarindara za njih, da ih sve izbavimo iz pakla. Još една побожна жена, Ахилина Симеонеску, из села Параул Пинтеи, община Борка, округ Неамц, стара 45 година, майка четворо деце, pričala je u svojoj svekrvi, koja je bila vrlo zajedljiva i gramsiva za imanđem. Svađala se stalno sa svojom sestrom, a kod sveštenika nije išla da se ispoveda. Nosila je mržnju u sebi i nije bila milostiva. Leta 1915 godine pala je bolesna u postelju i od straha ispovedila se i pričestila. I mučstvo je ostavila snaži, moleći je da je pominđe u crkvi, priznajući tek u posljednjem času da je bila vrlo zla i nemilosrdna žena. Dala joj je i 2 vunena čilima da ih razdaje za pomen, jedan svetom Jovanu u Sučavi, a drugi manastiru Sihastrija. После 3 dana otišla je u onaj svijet. Tačno godinu dana kasnije, 1966, oko zadušnica letnjih, Ахилина je muzla kravu. Kako je tuda prolazio jedan dečak od siromašnije komšinice, dala mu je 1 bocu mleka za dušu svekrve. Kasnije uveče, kad je sela malo da se odmori, uhvati je san. Učinilo joj se da je u nekoj velikoj kući, sva vrata od gvožđa, sva zaključana. Ona sama unutra i nije znala kako da izađe. Odjednom joj se pojavi jedan човек, držeći u ruci onu istu bocu mleka koju je upravo dala za pomen. Misliš li ti da možeš izvaditi svoju svekrvu iz ada jednom flašom mleka? Hoćeš li da vidiš gde se sada muči njena duša? I tako govoreći, jedna se gvozdena vrata otvoриše и она видя mnoštvo ljudi obuhvaćenih plamenom. Jedni do pojasa, drugi do vrata, a neki sasvim u ognju. Njena svekrva je gorela do vrata i като гледа Ахилину, поче да нарича с великим jaukом. Не оставляй ме, Ахилина, страшно се мучим овде. Иди у манастир и плати 7 редува парастоса за мене, да ми буде лакше овде. А човек sa flašom mleka, kad zatvori vrata koja su vodila u onaj strašni prizor, reče joj ovako: još ne predajem ovu flašu mleka za svekrvu, dok najpre ne učiniš sarindare za nju u crkvi. I probudi se žena iz sna, plačući, shvativši da je zadremala svega 4 sata.